Nalazimo se u Pirotskoj gimnaziji, upravo je počeo drugi čas, mirno je, do sada je bio odmor, ali onako dok smo prošli, dok smo ulazili u gimnaziju, primetili smo da deca zaista poštuju sve preventivne mere, nama su na ulazu izmerili temperaturu, dezinfikovali smo ruke, to pod maskama smo, ali naravno uz poštovanje svih mera u narednim minutima pričamo o svim aktuelnostima u gimnaziji. Odmaklo je otprilike mesec i po dana od početka školske godine i upravo pitamo direktorku gimnazije Ivanu Kostadinović da li školska godina odmiče bez problema. Radi se, da kažem, u ovako malo drugačijim uslovima, jest neprijatno je pod maskama, ali šta se mora, mora se. Ivana, da li protiče školska godina bez ikakvih smetnji, da li su deca zdrava, profesori, da li sve u redu? Tako je, školska godina je počela kako treba i evo protiče prvih meseci i po dana kako treba. Deca su nam, hvala Bogu, zdrava, kolege, profesori takođe i trudimo se da u ovim uslovima radimo najbolje što možemo. Ono što je važno napomenuti da poslednjih dana ima mnogo informacija o tome kako će se odvijati dalji tok školske godine, mislim generalno i rad kompletnog obrazovnog sistema, tu su i predškolske ustanove, najavljuje se novembar kao potencijalni mesec kada može da dođe, ali može da dođe do obustave nastave. Vi ste na neki način spremni, uključeni ste i u jedan program koji se tiče online nastave, da čujemo o čemu se radi. Tako je, mi čekamo naravno uputstva školske uprave Niš i ministarstva prosvete i nadamo se uvek najboljem, ali kako bude za sve, bit će i za učenike i profesore naše škole. Eto, već od početka školske godine, od početka septembra, naša škola ušla je u izbor gimnazija pri školskoj upravi Niš, čiji profesori snimaju časove za eventualnu nastavu na daljinu, ako do toga dođe. Neki časovi su već i emitovani. U projektu su opšte obrazovni predmeti, srpski jezik i književnost, matematika, istorija, geografija, fizika, biologija i hemija. Iz naše škole uključeno je 14 profesora i eto mogu sada i javno da ih pohvalim, da su veoma odgovorno, zrelo pristupili tim obavezama i snimanju časova. Naša škola bila je u planu da snimi časove za nastavni program za kraj septembra i prve dve nedelje oktobra i evo ovih dana baš privršavaju, snimaju poslednje časove. Veoma dobro smo se pokazali u tome i dobili sve pohvale školske uprave Niš i Beograda. Moram da vam kažem da je to vrlo jedan složen proces, ovako deluje kad se kaže snimanje časova, ali zahteva poseban program za koji naši profesori nisu bili obučeni i morali su veoma kratko, imali su veoma malo vremena da prođu tu online obuku za taj takozvani program Camtasia ili Camtaža, kako to stručnjaci zovu, za snimanje časova. Tu su im veoma pomogli supervizori njihovi koji su im bili određeni iz školske uprave Niš i posle iz Beograda. Najpre su morali da naprave scenarija za čas koje su slali supervizorima. Jedan supervizor odobrava u Nišu, pa on šalje ovome u Beogradu i tek kad prođu dva supervizora i kad dva supervizora odobre čas, on može da se snima. U tom slučaju i u tim okolnostima uopšte nismo imali problema. Njihovi časovi su uvek ocenjivani kao odlični, uspešni i pristupali su snimanju. Eto da kažem da se tu uključuje veliki broj mladih profesora, što je veoma pohvalno i škola se zaista ponosi što je bila deo jednog ovakvog projekta. Ono što je takođe aktuelno u školi jesu, da kažemo, neki programi koji se ne tiču direktno nastavnog procesa. Pretpostavljam da cela ova situacija ne remeti upravo taj rad. Nastavni plan i program se realizuje onako kako mora i kako treba, znači po planu kako smo i planirali, s tim što koristimo taj kombinovani način rada, već svi znamo šta to znači. Jedne nedelje dolazi jedna grupa odeljenja, sledeće nedelje druga i trudimo se da u tome dajemo maksimalno i profesori i đaci, mogu da kažem da je saradnja odlična. Takođe, trudimo se da i neke van nastavne aktivnosti, pripremnu nastavu, dopunsku nastavu, sekcije, isto uskladimo sa propisanim i važećim merama zaštite, tako da se i to za sada odvija normalno u okolnostima u kojima smo. Eto, pripremamo ono što je interesantno i novo, pripremamo i jedan nagradni konkurs za učenike informatičkog smera prvenstveno. Naravno, ako žele, mogu se uključiti i ostali učenici, ali prvenstveno je namenjen učenicima informatičkog smera, a odnosi se na izradu idejnog rešenja za roll-up
baner za promociju naše škole, za logo bilingvalnog odeljenja, logo informatičkog smera. Eto, želimo da i u ovim, da kažem, malo nesigurnim vremenima motivišemo đake, utičemo na razvoj njihove kreativnosti i ideja, jer prosto smatramo da bez obzira na ovu situaciju i dalje treba da se radi na promociji škole, na izgrađivanju većeg identiteta i prepoznatljivosti škole u gradu i šire. Sa druge strane, pretpostavljam i da je, da kažemo, ovo novo, da kažemo, vreme, 21. vek, nove tehnologije daju mogućnost i daju jednu širinu da praktično deca pod znacima navoda putuju svetom. Tu mislim i na saradnju sa međunarodnu saradnju sa drugim školama. Obično u ovo vreme neko dolazi ili veše gimnazijalci putuju, međutim ove godine toga neće biti, nije bilo ni prošle školske godine potpuno opravdano, ali to ne znači da možda program nećete realizovati online. Bitno je da negde povežete decu, je li tako? Tako je. Učenici su u kontaktu sa svojim drugarima koji su poznali ranijih godina i na taj način održavaju komunikaciju. Kao što znate, međunarodne saradnje i stvarno fizičkih putovanja nema ni ekskurzija, ali naravno trude se preko društvenih mreža, preko različitih platformi da stupe u kontakt sa tim svojim drugarima. Inače, još da kažem, mi smo ušli u jedan projekat sa saradnje sa školom Orce Nikolov, sa kojom inače sarađujemo, ali sada smo malo proširili tu našu saradnju, u pregovorima smo, još projekat nije otpočeo, ali odnosi se baš na to ponašanje dece u ovim vremenima, u vremenu korone i ove zarazne bolesti, njihove preokupacije, način školovanja tamo i kod nas, upoređivanje, i tu smo na onlajnu sa njima. Što se tiče Adelphi programa? Izvinite, nisam razumela. Adelphi program, pa on, da. Da, 24. oktobra je polaganje ispita za Adelphi program. Dolaze iz drugih gradova, iz drugih škola učenici kod nas na polaganje. To će se naravno odvijati po svim propisanim merama zaštite i verujem da ćemo tu biti uspešni kao i do sada. Da ostavimo neke teme možda za sledeći susret, mislim da ste nam dovoljno rekli, ja vam želim uspešnu školsku godinu i naravno dobro zdravlje i vas i svih đaka i svih profesora. To je, čini se, u današnje vreme najvažnije. Tako je, to je najvažnije, da su nam deca živa i zdrava, a sve ostalo kako možemo i koliko možemo, mi dajemo u školi sve od sebe. Hvala vam najlepše. Hvala još jednom.